trenutni zastoj je tehničke prirode. Ministarstvo za evropske integracije imalo je dve sugestije koje treba da budu otklonjene do polovine avgusta i nakon toga će se pristupiti postavljanju podloge i rasvete. Đorđević kaže da oni koji se brinu da li će posao biti završen mogu da odahnu jer sa evropskim novcem nema šale. Glasina je bilo i biće, najvažnije je da će stadion biti otvoren utakmicom mlađih selekcija fudbalera iz Vranja i Bugarske. Dve su sugestije upućene i to ko će izvoditi električne radove i oko licence i druga stvar je bila da se oko povraćaja novca što za prvi kvartal što treba se upotpuniti da se dopuni dokumentacija. Apsolutno je to bio razlog sastanka u našem ministarstvu prošlog petka i apsolutno su to stvari koje će se otkloniti upravo negde do dati rok do 15. avgusta kad se ljudi vraćaju sa odmora. Tehnička stvar, kažem, izdogovarano je sve tako da će stadion za naše prijatelje, dušebrižnike, one koji su zainteresovani za ovu temu, biti završen u roku. Rekli smo krajnji rok je 22. novembar i do već očekujemo, pošto nam dolaze deca iz Bugarske, 29. 30. 31. i 1. avgusta, govorim avgusta, odnosno septembra, dolazi 40 dece iz Bugarske na prijateljski meč koji će se odigrati upravo na stadionu. Očekujemo da do tada bude i na apsolutno namešteno i osvetljenje i travnati pokrivač. A zašto se u stvari kasnilo? Grad je tražio izmene prvobitnog projekta kojim su bile predviđene manje dimenzije stadiona. Procedura je složena, ali je prihvaćeno da se teren proširi kako bi na njemu mogle da se igraju i profesionalne utakmice. U osnovnoj fazi projekat je podrazumevao neke dimenzije 90 sa 65 metara i tu se nikad ne bi, to bi bilo samo za trening, odnosno rekreaciju i razvoj dece, talentovane dece. Apsolutno grad je smatrao da je to neispravno i mi smo hteli da se taj stadion upravo sagradi u profesionalnim dimenzijama, odnosno kakvim je trenutno. Što smo i uradili, lično smo kao grad, odnosno investirali u ličnom trošku, smo izveli dodatnu projektnu dokumentaciju i dodatni gradovi će lokalna samouprava platiti, tako da će stadion imati profesionalne dimenzije. Da se nije intervenisalo na vreme, u kasnijim fazama ne bi moglo ništa da se promeni. Takva su evropska pravila, objašnjava Đorđević.